Kako ste? Jeste dobro? Koliko ste roditelja doveli? Jednog, da? Bravo, bravo. Ja ću vama večeras da sviram na svim ovim instrumentima. I pre nego što počnem da sviram, reći ću vam koji instrument svira. A ovde imam jedan magični štapić. I sa tim štapićem, kad dodirnem instrument, on će da nastavi sam da svira dalje. Jel mi verujete? Aj, sad ćemo da vidimo. Thank you.